dopasti. Drugari, da li ste već završili vaš plan letovanja? Moj još nije gotov, ali sam čuo da u Dečijem kulturnom centru mogu da mi pomognu da ga završim. Razgovaram sa Ivanom i ona će mi sve objasniti. Zdravo. Zdravo, ja ti predlažem da što pre završiš plan za letovanje, zato što Dečiji kulturni centar Beograd i Nacionalno turistička organizacija Crne Gore napravile zaista divan likovni konkurs i upravo pod nazivom plan za letovanje. Šta treba da uradiš? To je da napraviš svoj crtež, sliku, kolaž, dakle sve tehnike likovne su dozvoljene. To mi baš zanimljivo zvuči, a do kada trebam da pošaljem rad? Svoj rad možeš da pošalješ do 20. maja. 27. maja biće izložba nagrađenih radova u galeriji Dečijeg kulturnog centra Beograd i nakon toga koncert od 18 časova u parku Tašmajdan gde će nastupiti Leontina i Hor Čarolija. I ono što je važno sada za tebe i tvoje drugare, a to je da ćemo najuspešnije učesnike, zapravo tri najuspešnija učesnika, nagraditi letovanjem, 7 dana letovanja sa punim pansionom u Budvi. Dakle, požurite, pogledajte sve informacije na sajtu Dečijeg kulturnog centra Beograd, dkcb.rs i pošaljite nam svoje radove na temu plan za letovanje. Drugari, sigurna sam da za sledeće 3 dana možete nacrtati svoj savršen plan. Za mali dnevnik, Stefan Studio.